Gde da nađem dobre molere? Polovni automobil, mačka u džaku. Ima li jeftinijih advokata? Kako da legalizujem kuću? Kako da prijavim krađu? Treba mi najpovoljniji kredit. Moram da smršam, ali kako? Dobar dan, poštovani gledalci. Ja sam Jovan Romanić, ovo je emisija Savjetnik. Vrlo često imamo poprilično teške teme u emisijama, međutim, danas je jedna jako lepa tema i danas pričamo o lepoti. Moja gošća je Milica Jeftić, glumica i trener za lepotu. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našli. Hvala. Kažite mi koliko je ovo popularna tema među vama ženama uvek, a među muškarcima? Uvek je popularna i moram da priznam odmah na početku da sam baš bila uzbuđena što će mi biti muškarac sagovornik. Rekao, šta li je spremio, koja pitanja za mene? A verujte mi da sam se spremao više nego za bilo koje druga emisija. Pa verujem, nije vam prirodno, ali u poslednje vreme moram da kažem na mojim radionicama ima sve više muškaraca i to mi je drago i to ovaj pravih muškaraca, da se razumemo, koji hoće da se neguju i da stare lepo i koji hoće takođe da im bore budu negovane. Znaju muškarci te kako da mi to primetimo ruke, da primetimo zdrave zube, da primetimo dobar parfem, a sad počnem primetimo i negovanu kožu. Tako da ste se uzbiljili. Jeste čuli, momci, šta žene i devojke primećuju, pa obratite pažnju. Kad smo kod toga šta se primećuje, možete vi meni da otkrijete tajnu crvenog ruža? Zašto mi muškarci kad vidimo devojku, ženu koja ima onako lep crveni ruž, mi ne možemo da se ne okrenemo i da ne primetimo tako nešto? Jovane, vi pravo, ono, prvo pitanje po pravu glavu. Crveni ruž, po meni je crveni ruž nešto što kada naučimo i savladamo može da bude naše oružje, zaista oružje, u zavođenju, a u stvari to je, to postoji, mislim, ima tu priča koja nisam ja pravila, ne primim se ja pametna, to je prosto priča koju sam ja čula i koju prenosim kroz svoje radionice. Crveni ruž ima veze, naravno veze sa samopouzdanjem, velike veze sa samopouzdanjem i često mi žene kažu, meni ne stoji crveni ruž, ja ne volim crveni ruž da nosim tanke usne, ne znam, ovo kaže, imam pune usne. Crveni ruž se nosi u glavi, ne nosi se na usnama, ja to stalno ponavljam. Vi ako ste spremni za crveni ruž i stavite ga, vi treba da se ponašate kao da nosite balzam za usne ili da nema tu uopšte ruž. Dakle, nema tu grča ustima, dakle mora da bude potpuna prirodnost. Kad iđemo na ulicu se ponašamo normalno, ne da se ogledamo u svako ogledalo i svaki izlog da li je to sve na mestu, nego to je to, nosim crveni ruž. Tek tada on ima pravi smisao i pun potencijal, zato što ste vi sigurni sa njim i on ima pravi efekat. Onog momenta ako vi stavite crveni ruž i izađete na ulicu i ponašate se neprirodno, znači okrećete se, da li svi gledaju, naravno ćete vas gledati, se ne ponašate normalno, oni se ne ponašate se prirodno. I onda primećuju da nešto tu nije u redu. Dakle, taj crveni ruž ima veze, kad su žene u pitanju, sa samopouzdanjem i sa sigurnošću da smo spremne. I ja uvijek ponavljam, ako niste spremne da ga nosite, kao da imate najobičniji bež ruž, bilo šta, nemojte da ga nosite, jer onda nije za svakoga, ali svaka žena može da ga nosi. Dakle, negdje mi okolišate, čini mi se da to nije... Svaka žena može da ga nosi, samo zavisi od boje zuba koju će nijansu izabrati, da će to biti neka vatrana ili neka, ili neka, da kažem, intenzivnija, drečavija boja, će biti zagasitija neka na bordo ili ciklamu, nešto što vuče malo, da je malo zagasitija, zavisi spram boje zuba. A druga priča o crvenom ružu je sad ima veze sa našim uticajem na muškarce. To je sad to... To je ono zbog čega se... Da. A to je sada druga stvar. Ta druga priča vezana za crveni ruž, ne znam koliko će se dopasti muškoj populaciji koja gleda. Ko će od vas da prizna u stvari šta se dešava? Još kada se vratimo na evoluciju i na uopšte kako smo se mi razvili, jel to od majmuna, kako se majmuni pare? To svi znamo. Znači, ženka okreće crvenu zadnjicu, poziv za parenje. I sad vi to kad preusmerimo na crveni ruž, naravno da je prva asocijacija poziv na parenje. Što naravno se nadamo da smo evoluirali i da to nije jedino što je poziv. Zašto kažem da će se muškarci naljutiti na mene? Neći. Jer često neki muškarci brane svojim ženama ili ćerkama, sestrama, da nose crveni ruž. Ne znam zašto. To je ono prirodno u njima, taj neki strah da se ne pari sa pogrešnim muškarcem. Tako ja to volim da prevedem. I tako mi je praksa, preko 1000 žena je prešla, verujte mi, takve smo komentare imali i takve radionice. I stvarno se desi kad ja pitam žene zašto ne voliš crveni ruž, pa i onda onako se vratim u prošlost. Ok, ajmo da se vratim sad u detinjstvo. Kad smo počeli se šminkamo, kad stavimo jake oči, nešto da je to tamno, crno,
tata će možda da kaže ono, ok, našminkala si se malo jače, ali nećete vratiti sa vrata. Ali ako stavimo crveni ruž, gde si ti tako krenula, desila si se nafrkala, taj crveni ruž prosto intenzivan. I on privlači pažnju. Sad, pitanje je samo, ja stalno govorim, svakoj ženi, ako imaš muškarca pored sebe koji te motiviše i gura da staviš crveni ruž na usne i neki jači ruž, znaj da je siguran u sebe. On nema problem sa svojim samopouzdanjem. To je sad postao neki test. Crveni ruž je u suštini vaše oružje. Oružje. A mi smo tu poprilično bespomoćni. Jeste, to je naša znak. To je naša moć i vi ne možete da nam, tim malo je smešno da vi stavite crveni ruž. Ne, nikako. Neće imati. U tim situacijama uopšte ne smeta da budemo bespomoćni i nikakav problem nije. Rekli ste sad jedan izraz koji mi onako malo za par uši, nafrakala. Nekako taj izraz nafrakati danas meni, bar kao muškarcu, na devojkama koje sad izrastaju u devojke žene, nekako je uobičajeno. Meni deluje to sve malo preterano. Da ne kažem, Jovana, da smo mi malo srednji godin, da ne kažem ono... U najboljim godinama. O najboljim godinama. To je stari izraz, da ja se šalim, ali stvarno u naše vreme, kad sam ja bila devojka 20-ih, znalo se šta je šminka. To je bilo ako ukradeš malo pudera i malo maskare, dobro, nije nam bilo toliko sveg dostupno. I to se razumemo, 90-ih koje je bomkovao i devojčio, zna se da bili smo ograničeni i sa proizvodima. Dobro, da. Ali generalno nismo se toliko šminkale i nama je autentičnost bila bitna. Bitno nam je bilo da se razlikujemo od drugih. Bitno je bilo da nemam isto što ima moja drugarica, da imam neki svoj stil, da guram neki svoj fazon. Mi smo dosta šile garderobu, nismo želele da imamo ono što imaju sve. Međutim, danas nekako ti mediji i mreže nameću, nažalost, kažem nameću, zato što su te većina devojaka, kažem da većina živimo ovde, svi to vidimo, izgubile svoj identitet. I ta nafraka, to je prosto, to je trend da se puno šminka, da je previše šminke na licu. Šta se dobija sa time? Pa, menjanje ličnog opisa. To je nemanje samopouzdanja, to je nemanje... To je nezadovoljstvo sobom. Nezadovoljstvo. To je prvo, ja prvo to vidim po make-upu, po šminkanju, načinu šminkanja, a onda to može ode dublje, naravno, u korekcije i na druge stvari već i posle estetsku hirurgiju. Jer kreće od šminkanja. Ja sam u jednom momentu htela da idem ruke od četkice. Nisam uopšte žela da se bavim šminkanjem, jer sam shvatila da ja nemam šta da ponudim. Jer te nove generacije prosto nisu želele moj stil. Prirodno. Ja volim na prirodan način da istaknem ženinu lepotu. Da ona ne menja lični opis, ali da istaknem ono najlepše na njoj što ima. I da sakrijem ako ima neke nedostatke, ako ima neki problem na koži. A danas devojke hoće da kompletno menjaju oblik oka, da kompletno menjaju oblik usana, da kompletno menjaju oblik lica. Tu mora da se stavi mnogo teške šminke da bi mi dobili taj efekt. To ne može sa laganim teksturama. I zato mi dobijamo jednu armiju istih devojčica, iste frizure, ista šminka, ista garderoba. I vi danas kad uđete u neki kafić gde su tu devojke između 20 i 30, posle već ove 30 plus malo se trgnu, pa malo vide da to ne treba, ali ta omladina, uglavnom imate iste devojčice. Iste, sve su iste. Da, lepota je stvar ukusa, tako kažu. I očima posmatrača. Da. Da li svaka žena može da bude lepa u svojim očima? Svaka žena treba da bude lepa sebi, prvo, jer mislim da kada smo sebi lepe, onda smo celom svetu lepe. Iskreno, mene više, ja davno, stalno se šalim i kačim često na moje mreže, kako mene više ne zanima ni svoje mišljenje, kamo li tuđe, kao već sam u tim godinama, ali upravo to, dokle god sam se vodila time šta će ko da kaže, bilo mi je teško. Onog momenta kad sam to presekla i prosto se otresla tih razmišljenja kao šta će ko da kaže, da li sam ja, da li sve na svom mestu, da li to se, pa ne treba da bude sve na svom mestu. Ja imam 44 godine i ponosno izgovorim koliko imam godina. Svi mi kažu, nemoj da izgovaraš koliko imaš godina, zašto bi to krila? Zašto? Ja imam dvoje male dece, ja sam mlada mama. Moje su deca mala i ja se dalje provlačim kako sam mlada mama, iako smo najstarije u grupici od svih mama. I mislim da žena, u principu sve što radimo, radimo zbog drugih žena ili zbog nekog drugog, da zavedemo nekog muškarca, što mislim da je pogrešan pristup. I nege i šminke. Onog momenta kada sebe budemo zadovoljili, da smo mi dobro sa tim, mnogo će se manje koristiti preparati, jedno to nije dobro za marketing. Sve to je povezano. Da, sad rekli ste nega i šminka, ali krenemo te nege. Kad početi sa negom lica, da li to
kad su devojčice, kad su već žene ili u nekim poznim godinama, kad krenuti sa negom lica? Ja uvek pocitiram nega pre svega, nisam to isto Coco Chanel davno rekla, nega pre svega zaista zato što negovanu ženu vi prepoznate i bez šminke. Tu su te boje, ali kad kažem negovana, to mislim na kontinuitet nege i korišćenja adekvatnih proizvoda za njeno stanje kože, za njene godine i za njen budžet. To ja upravo i radim. Ja kroz svoje radionice motivišem žene da bez obzira na budžet imaju pravilnu negu. Ne mora da bude najskuplja krema, samo je bitno da ima kontinuitet. Treba početi na vreme. To znači, evo, ja moji decu već sad učim da se mackaju, u smislu da mažu telo, da se koža navikne na... Jer prosto mi više to nije ono vreme koje je bilo pre 50 godina. Znači, hrana je drugačija, vazduh je drugačiji, živimo u gradu. Mi više ne možemo bez teh veštačkih... ovlaživača kože i masnoće koje stavljamo kroz preparate. Da. Prosto to je neophodno. Tako da ja kažem da već negde 13. 14. 15. godina već bi trebalo se početi s nekom negom i da se to što duže nastavi. Ja kažem kad počnemo na vreme s pravilnom negom, mi ćemo kasno početi sa nekim anti-age i malo nekim težim kremama. Tu se sada meni često javljaju žene 60+, koje misle da su zakasnile. Kao baš šta sad nema meni, evo ajde kao ako misliš da može nešto mi pomogne. Pomoći će joj. 3 nedelje samo dovoljno da koristite adekvatne preparate i da vi vidite vaše lice malo sija. Mi ne možemo napraviti da zategnemo. To će raditi samo hirurgija. No. Ali to nije ni cilj. Cilj je da ona odvoji vreme za sebe, da se ona posveti sebi, jer to je moment kada vi nanosite bilo što na svoje lice. To je vaših 5 minuta, to stalno ponavljam. Vi tog momenta, zato što svi govore nemam vremena, to su sve izgovori. To su sve apsolutno izgovori koje ja neću da prihvatim i ja stalno citiram Coco Chanel, ne postoje ružne žene, samo lenje. Jer žene koje su lenje nikada ništa za sebe neće učiniti, ali ću uvek da kaže, a lako je tebi. Meni su to govorili dok nisam imala 2 dece. I ja svojim rodinima, pa lako je tebi, ti dođeš kući, tebe nema kao, niko te ne čeka, nemaš sad tu frku, trku, spremaj decu za spavnje, lako je tebi. I ja sam tad govorila da mislite da mi je lako, da me čeka prazan stan. Sad me čeka pun stan. Sad imam moje 2 anđela, ne smijem više da govorim šeitani, opomenuli su mi, iako su ne Mirkovići, ali ja i dalje nalazim vreme za sebe. I čak dobijem komplimente da izgledam bolje i pitaju me odmah šta si radila. Da si nešto radila. Ja kažem, ma ništa, ljudi, samo sam srećna. Samo sam srećna. Imam divnog partnera, imam divnu decu, radim 2 najlepše posla koje mogu da radim na svetu, koje ja obožavam. Meni posao nije stres. I nema to se vidi, na nama se vidi, na svakoj ženi se vidi ono iznutra. Tako da kremice i šminka samo to mogu da pojačaju. Da, a kažite mi, estetska hirurgija danas je nešto što je uzelo baš mnogo maha i više prosto moramo zapitamo gde je granica u tome. Koji savjet dati mladim devojkama sad po pitanju estetske hirurgije? To je malo onako teže pitanje, škakljivo za mene, jer ja nešto nisam pristalica svega toga. Ja pretpostavljam da mislite tu i na botoks i hiluron, filler, sve živo. E sad, konkretno, ja sam pristalica da se to uradi kada vi lično imate potrebu da se nešto sitno koriguje. Kao što ću ja da uradim sigurno u narednom periodu da koriguje moju usnu koja meni smeta. Naprimjer, niko žive ne primećuje, ja je primećujem kada pričam da se ta usna krivi, a to nećete i dalje vi primetiti. Ja tu vrstu korekcije volim. Kada neko uradi mezoterapiju, uradi neki dermapen, znači te neke sitne, ja redovno radim dermapen, to su sitne korekcije koje osveže lice, napune lice, ja redovno idem kod moje kozmetičarke, ja sa Jelenom to sve, ona to vodi računa o mom licu, ja pratim, to je sve prirodno, najprirodnije moguće. Kada pričamo o botoksima i filerima u 20-im, apsolutno bih to zabranila, ali ja ne mogu to da uradim. Ja sam samo neko ko drži treninge, edukacije za negu kože i radim kao šminker, pored glume. I ja nemam prava da zabranim. Tu su lekari problem. Vi imate dosta lekara koji postiču da se devojčice od 20 godina već počnu da bodu sa filerima i da se botoksima sa 25. Kao, to treba da se počne na vreme. A onda, s druge strane, imate nekoga kao što je Nevenka Dokmović koji to nikad neće uraditi. Koja vodi računa kako će to da uradi. Znači, imate, sad je tu rat između njih. Da, da. I sad je tu problem, tako da ja ne znam koliko sam, ja samo kažem da ja nisam za to. Ja ne podnosim nekoga ko liči na nekog drugog. Znači, kad svesno ti hoćeš da uradiš nešto što ima neko drugi, i više sam za to da se negujemo i da sa tim prirodnim tretmanima, što prirodnijim načinom, da se te bore vide. Da se vidi da smo žive, da se vidi tu da koža diše, da se vidi normalno da imamo bore, pa mislim... Čim se smejemo... Moramo da imamo bore. A posebno mi smeta kod moje koleginice glumice kada pretaraju pa nemaju facijalnu ekspresiju, što na nekim poslovima po meni nedopustivo. Ali to je sad opet, kažem, trend, to sad se propagira na svim medijima
I to jeste problem. Ali opet se vraćam da se to nosi iz kuće. Da. A kad, pošto vi se bavite šminkanjem i kašminkate i ove devojke koje sa 20 i nešto već imaju urađene silikone, botoks i sve ostalo, kad one se te iste devojke koje su sa 20 godina stavile to, kad dođu kod vas, a sad imaju 40, je kako je lice? Znate šta, tu kad krenete nema stajanja, tu morate stalno i to onda ide sve više i više. To jeste najveći problem. Kada neko to radi fino, diskretno i pomalo, to se ne vidi. I vi to onda održavate onako da se to... Ali vi kad krenete sa filerima, vi na kraju delujete... Ja taj izraz koristim, se nek se niko ne uvredi, ali izgledate kao punjene ćurke. To je moj izraz koji ja stalno koristim, jer to toliko više ne liči na prirodno lice. To je toliko plastično. To, da vi više tu ne znate šta da uradite da se to ublaži. Jer ne može se ublaži. Jer vi kad uđete u to, vi stalno hoćete još. To vam postane zavisnost. Mislim, to je jedna vrsta zavisnosti. Vi uradite malo, pa ideš malo, pa ideš malo, pa ideš malo i nema kraja. Da. E, ako imate neko ko će da vas kontroliše, neko ko će da vas vuče, ako je to ozbiljan stručnjak, ozbiljan kozmetičar i ozbiljan dermatolog, on to nikada neće dozvoliti. Da to ode predaleko. I onda vas vuče. Ali ako nema, a danas smo svi alevina novac, nažalost, i to je ozbiljan, to je ozbiljna lova. Mislim da imamo uključenje gledalca. Halo, izvolite. Dobar dan, izvolite. Ja sam da pitam, imam 63 godine, šta bi mi gospođa poručila za moj sin, ja koristim nivelu dnevnu kremu. Bora i tako, malo za... Jel imate možda... Jednostavno malo lepšu lice. Ne znam da sam dobro razumela. Imate 63 godine i volim da vam preporučim kremu. Pa vidite ovako, prvo nije mislio da bi ja mogla sad da pričam o brendovima. Slobodno mi pišite u milicevici.com je moj sajt, naći ćete tamo mreže gde mogu da vam preporučim lično. Drugo, jako je teško preporučiti kremu dok vas ne vidim, dok ne pipnem kožu, dok ne vidim s kojim budžetom raspolažete, šta želite od tog proizvoda, ali pored tih dnevnih krema ja bi za tu zreliju kožu obavezno bacila i serume. Kao neophodno nego, već to posle 40. serumi su kao deo... A šta su ti serumi? To je nešto najintenzivnije što možemo da uradimo. Znači, to su serumi, to su preparati koji stavljaju pre kreme i oni prosto 40-45 plus postanu svakodnevnica i ujutru i uveče. Mi stavimo prvo, očistimo lice, stavimo serum pa kremu. Tako da, kod tih saveta, ja uvek kažem da su tri koraka neophodne. Vi morate nađete dobar čistač, nečim čime ćete se umivati, da to ne bude sapun, nego da bude pena ili gel. I nakon toga da se stavlja serum pa krema i da se odvoji krema za područje oka od kreme za lice, jer su kreme za područje oka oftalmološki testirane, neće doći do iritacije ako stavimo kremu za lice na to područje, možda pecka da zateže pa nam je neprijatno. To su te neke sitne stvari, one to sve mogu da pronađu, da pročitaju kod mene, jer ja upravo to i radim, dajem dosta besplatnog materijala, baš da edukujem žene koje nemaju novca da dođu na moju radionicu, koji ne mogu sebi to da priušte, ali mogu dosta da saznaju, jer to su stvari koje kad krenete sa negom, samo je bitno da se ne odustaje. Znači, nema ono, tri put sam stavila, pa vidi, ovo ništa ne radi. Neću raditi čudo. I treba da damo vreme proizvodu da uradi. To je minimum 3 nedelje. Minimum. Da, da. A sad spominjali ste i kreme, spominjali ste budžet, sve to. U svim oblastima života, kad kažu, ako ne znate šta ćete da kupite, kupite ono skupo. I tu nema greške. Je li tako i sa kremama? Ne bih se složila. Ja sam radila kao trener za vrhunsku kozmetiku, eto nećemo da reklamiram, mogu da pročitaju o meni za koga sam radila dugo. I nema šta, ja sam koristila kreme od 500 dinara do 100.000 dinara. Znači mazala sam kreme koje koštuju 50-70.000 dinara. Verujte mi, shvatila sam jednu stvar, kontinuitet. Dakle, redovno korišćenje krema, redovna nega može napraviti čudo. Ja sam snob, ja se šalim, uvek ja volim skuplje kreme, ali to ne znači da su neophodne, nego prosto kad radite taj posao, vi odmah uđete u to da vam je lepo, hoćete lepo pakovanje, da to lepo miriši, da to sve tako ima i da ima tu neku tradiciju, da to bude firma koja dugo radi, koja je minimum na tržištu od 50-100 godina i naravno da onda više to i košta, naravno da su njihova istraživanja skuplja, ali ja se šalim, kažem da sam snob, ali pokazate su mi moje žene, znači sve moje polaznice, mojih radionica su mi pokazatelji, jer vidim na njima rezultat, nebitno od budžeta. Da li su, one imale, na primjer, meni dođe žena i kaže, slušaj, ja sad mogu da odvojim, na primjer, 5.000 dinara, šta je najvažnije da kupim za to? Ili će doći kreći ima 20.000. Znači, mi ne možemo da računamo koliki budžet ima. Moje je, upravo, skoro 25 godina sam u beauty svetu, moje je da znam, da preporučim proizvod koji će nešto da uradi, a da opet ona bude zadovoljna, jer mora bude zadovoljna budžetu. Idemo da vidimo novo pitanje. Halo, izvolite. Halo.
kako sa aerodroma izgleda. Da li se čujemo? Izvolite, u programu ste. Ne. Dobar dan, izvolite. Ovako, Slavica ovde, inače majka jednog deteta koja ima jakve. Halo, da li se čujemo? Slušamo vas, izvolite. Ovako. Ovako, imam čerke su koje inače već izvesni period, unazad 5 godina ima jako veliki problem sa bubuljicama po licu. Redovno odlazi kod dermatologa. To su u nekim trenucima smiri, pa bude i ona mirna i mi kao roditelji. Međutim, dolazi do toga da moramo i kortikopreparate i antibiotike da uzima i tretmane aminokiselinama. Da li doktorka kao stručnjak u drugoj grani može meni kao majci da savjetuje šta bi još moje dete moglo da uradi, s obzirom da smo došli do toga da smo trenutno i kod endokrinologa, gde treba da uradimo insulinsku rezistenciju i određene hormone koje je doktor preporučio. Da li mi kao roditelji, jer ona trenutno verovatno ne gleda ovaj problem, ja pitam samo kao majka, inače ona je zrela osoba sa 23 godina, ali evo ja sam slučajno se uključila u programu i videla ko je vaš gost i pozvala da vidim da li mogu da dobijem neki savjet od doktorke koja je trenutno u vašem programu. Hvala za to, doktorka. Doktorka nisam, samo volim negu. Pokušat ću sa svojim iskustvom. Vidite, vi ste radili sve što je trebalo. Dakle, ja sam sad htjela da kažem sljedeći korak da bude endokrinolog i ginekolog. To je obavezno da se uključe, pošto moja bratanica imala ozbiljnih problema i na kraju morala da pije i najteže lekove i to je bio jedini način. Dakle, mora da se uključi endokrinolog i ginekolog, to mora se isprati, ali najveći problem često... Ja sam uvijek vraćam sa samopouzdanje, možda ne bi bilo loše da se uključi neki terapeut, da malo popriča ta devojka sa terapeutom, u smislu da vidimo šta su okidači, jer sigurno ima nešto što, jer znate, vi kad imate problem sa licama devojčice, devojka ste, mlada devojka, to se onda i zatvara u sebe, možda ona nije tako, ja sad samo govorim šta moje iskustvo, možda se desi da se povlači u sebe, da se onda krene to sama da čačka, da sama buši, da sama pravi još veći problem i onda vi ne možete, vi lečite to lice, na primjer, dobar kozmetičar i dermatolog kada se udruže, to se zaista reši čudo. Se čudo, kada kozmetičar detaljno očisti lice, vi ne bi smjeli sami kući ništa da pipkate do sljedećeg tretmana. Često njih ta jedna bubuljica nervira i oni krenu da cedi, onda naprave ponovo, znači tu upalu prenesu na celo lice, pa se to je začarani krug iz kog se jako teško izlazi. Možda su okidači nešto u njoj, duboko u njoj, ja uvek kažem da se uključi endokrinolog, ginekolog, čak i ja volim i alternativne načine lečenja, ja sam uvek za homeopatiju, da se nešto malo popriča, da se vidi, možda nešto da se reši na sa druge strane, možda kod nje samo poznanje pitanja. Zaista, to se dešavalo. Ne znam devojku, ne znam, evo je sad samo na osnovu iskustva odgovaram. U svakom prvo bi trebalo izlečiti problem. Da se nađe uzrok, jer okidač ima možda je hrana. Da. Zato je možda i nutricionista da se uključi. Imamo novo uključenje. Halo, izvolite. Halo. Izvolite, u programu ste. Halo. Dobar dan, izvolite. Halo. Slušamo vas, izvolite. Jesam u ovom programu? Jeste. Samo da isključim ton. Sad slušam samo vas, televizor, ton sam isključila, jel me čujete? Čujemo vas, odlično, izvolite. Gospođa je pre početka odgovora rekla da ona ide redovno kod kozmetičarke i na osvežavanje i popunjavanje lica, a kasnije i pomenula je termin dermapen. A onda je rekla, to nisu fileri, to nije ova savremena. Nije popunjavanje, nije boteks, nisu fileri. Šta je to? I meni bi trebalo takvo popunjavanje, a da nisu ni fileri, ni boteks. Hvala na uključenju. Dobro, divno, hvala što ste pitali. To jeste jedan tretman, sa aparatićem se radi.
U pitanju su sitne iglice. Sad moram plastično objasniti da bi zaista gledalci plastično, jer ja to i ljudima koji su iz struke nekad me pitali. Da. Znači, to je jedan onako fini aparatić, izgleda kao olovkica. I šta radi kozmetičar i dermatolog? Bocka vas. Znači, bocka, sitno bocka. Ja sam čitavi video napravila, mogu da pogledaju devojke kod mene na Instagramu, čisto da im približim tretman. Dakle, sitni šta vi stvari radite? Vi povređujete, pod znacima navoda, vašu kožu kako bi se ona sama regenerisala. To su ti fini, sitni ubodi i kroz kada se sa tim dermopenom onda se ubacuju kokteli, u smislu, ali ručno, kao serumi, koji prodru malo dublju kožu. Dakle, vi kad to radimo svaki dan, to vi naravno radite površinski. Prođe to u dubinu, ali ne tako. A kad vi, da kažem, otvorite sitno tačkicama, tim iglicama po koži, ti serumi prodru dublje i onda naravno efekat mnogo bolji i trajniji je. I opet se vraćam, to je na primjer, ja volim taj dermopen da ga zovem prirodnim. Zato što vi dobijete efekat kao da ste nešto mnogo, ko zna šta radili, a u stvari je to po meni najblaži oblik i to možete da radite. To se radi u seriji, možete da radite pa kad imate novca. Dakle, to nije ništa niti preskupo, niti da će nešto se desi posle. Vi nekad kad stavite filer na to mesto, zna da padne, znate, više to nije to. Ako ovde se radi celo lice, to je poput mezoterapije, s tim što mezoterapija se bocka, malo drugačije se radi, a ovo je nešto još blaže i ovo mogu da radi i kozmetičari. Ne morate da koliko to košta? Pa zavisi. To zavisi od kozmetičara, ali cena je recimo da ide oko, pa sad, zavisi i koje koktele obacujete, ali da kažem od nekih 50 eura pa naviše. Ali ne više, to je tu se negdje, 4, 5, 6 hiljada. Traje? Traje vam, e sad, to je ono što sam htjela da kažem, znači traje vama, vi pomožete mnogo sebi ako nedavno se negujete. Ja tu uvijek govorim ženama i koji idu na filere i koji idu na botoks. Ništa vam ne znači da vi odete da se napunite. I kao super, ja sam to uradila. Žena se opet vraćam na to lenje. I njima je lakše da odu da se nabockaju i kao super, ja sam sad mirna, ići ću svaki 6 mjeseci. Ja više volim da vi uradite dermapen, to se radi u seriji 2 ili 3 ili zavisno od stanja kože, i jednom godišnje uradite ili jednom u 5 godina, ali da umeđu vremenu se pravilno negujete. Sve to što uradite kod kozmetičara mnogo bolje efekat ima i duže traje ako se vi negujete kući. Jer na taj način vi ćete u stvari samo da držite to što je kozmetičar, što ja kažem fizički sa tim kremicama i pravilnom negom, da to duže traje. To je onda u stvari mnogo bolji efekat. Pomenuli ste par puta već reč čišćenje lica. Šta su to čistači lica? Kako se to manifestuje? Šta to radi ti čistači? Po meni su čistači nešto što se u poslednje vreme konačno počelo da se obraća pažnje na čistače. To su pene ili gelovi za umivanje, micelarne vode takozvane. To su stvari, sada su aktuelni uljani balzami za skidanje šminke. To sve spada u čistače. E sad, naravno, možemo mi to, da ne bi otišla ova emisija da vam ja držim radionicu, skratit ću. Dakle, imamo te preparate koji skidaju šminku, konkretno kao što su micelarne vode i ti uljani balzami ili ulja za čišćenje, za skidanje šminke. A čistači su uglavnom pene, gelovi ili ti neki tečni sapuni. Ako dermatolog preporuči čvrsti sapun, to je onda na vašu. Ja ne volim lično čvrste sapune. Ne volim ih jer su pH neutralni, naša koža ima pH, pa kad se to malo zna da ošteti kožu. Nisu mi prosto čvrste sapuni, nisu moj izbor. I vi u stvari sa tim i ujutro i uveče. Neko će šta ujutro da se sad skidam šminku, da se umijem, jer nisam imao šminku ili imala šminku. Da. Ali upravo to jutarnje umivanje je baš važno iz razloga što ćete vi sve te nečistoće, sve što je koža izbacila u toku noći, skinuti fino. Ne treba koža da škripi, naprotiv, treba da ostane meka, jer tu često ljudi uzmu kao neke, pa kao još, moram, volim da mi škripi koža, ne bi trebalo da škripi, ona treba bude meka. Jer vama čistač bude prvi taj korak nege kad je adekvatno prilagođen koži. Ako je, na primjer, evo devojka ima problematičnu kožu, ona će uzeti preparat koji ima salicilnu kiselinu, koji će već na početku da isušuje to što treba, a da ne isušuje one delove lica koji su zdravi. Tako da su čistači broj jedan. I lepo što ste pitali. Hvala. Imamo novo uključenje. Kalo, izvolite. Kalo. U programu ste, izvolite. Slušamo vas. Dobar dan. Dobar dan. Htjela sam doktorku da pitam. Ja imam 80 godina. Bila sam u radnom odnosu i ja, od kako znam, ja uvijek sam volila da budem doterana, našminkana i sve tako. Na posao da odem našminkana i da, evo, 80, sad imam 80 godina. I ja sad male, negdje mi se pojavile bore, ali to nije strašno. Ja ponekad, nego sad ove maske, pa ubi Bože. Ja, toko me to ubija, ta šminka što ja hoću da nakaminišem usta, da nacrvenim usta,
da stavim ovaj, aj sad ne mogu da se setim, ovaj, ajde pomognite mi, na brazice, ovaj, puder, promenilo, dobro. Maskaru da stavim i sve, moja deca, kaže, nana, gasi vam, povancirala tako tim godinama da se tako kaže šminke. E sad mi recite, a ja ne mogu bez šminke. Hvala vam na uključenju. Prvo, bravo zato što ne možete bez šminke, što se toliko negujete, što imate 80 godina i volite da ste lepi, a vaše deci vi recite da su oni samo ljubomorni, što vi dalje imate snage i volje i želje da se maskate i negujete u tim godinama, to je za svaku pohvalu. Problem jesu maske, zato što sada puno žena koje vole jače ruževe imaju, izgubile su taj moment da mažu usne, ali ja uvek kažem uveče da se dobro hidriraju, počele su se suše usne, nekako su se svima taj deo oko usana skuplja, kao da stari naprasno, jer prosto maske to, a posebno ljudi koji moraju ceo dan da budu pod maskom, njima stvarno nije prijatno. Jedino što mora se prilagoditi, apropo njenog pitanja, šminka mora se prilagoditi, ne možemo više da radimo ono što smo radili s 20 i 30 kada imamo 70 i 80, i tu se tada, upravo to se često meni javljaju moje tinejdžerke sa kreditnim karticama, kako ja zovem žene u menopauzi. Tinejdžerke sa kreditnim karticama, nekako smo, te žene uglavnom imaju ono, 50 plus, 60 plus, pa su prošle svašta nešto, deca već završaju fakultete, već su neke i bake i nekako imaju sad ponovo vreme za sebe, a upravo to pada tonus, ne zna više isto da se našminka, nije isto, padaju kapci, sve to drugačije i tada treba prilagoditi šminku zaista godinama. Ne možemo da stavljamo više lajner i maskaru ako se inače razmazuje, ali naći ćemo nešto drugo, dodat ćemo jače rumenilo, možda neki intenzivni ruž, popraviti zube bez obzira što imamo 80 godina, znači to je pod broj 1, da bi mogle uopšte da šminkamo usne, da imamo lepe, zdrave i negovane zube, tako da sve može da se bez obzira na godine i vidi se efekat zaista. Da. Pripremajući se za emisiju, naišao sam neke pojmove koji meni nisu bili baš jasni, ali u redu. Da. Između ostalog, naišao sam na nešto što mi je skroz jasno, to je masaža lica. Ali me zanima šta se dobija masažom lica. Ja, masažom lica vi malo sprečavate i prkosite gravitaciji. Jer vi u stvari, pošto naravno gravitacija kako starimo, pada nam tonus. Zato će se često desiti da kad imamo, na primjer, u 20. i 30. imamo onako jedrinu punoću, onda krenemo da starimo to 45, 50 plus, krete tako da se to malo kao ovde malo visne, pa nam se to ne sviđa, pa počne da pada kapak. E sa tim masažama, vi znači tim pokretima u stvari, kao što telo vežbamo, kao što masi, kada idemo redovno u teretanu, nama se koža zategne i sve nekako dobijemo tu, pojačamo tonus mišića. E isto se radi sa masažom na licu. Mi u stvari pojačamo taj tonus mišića i kožu malo zatežemo sa tim. Ja volim masažere i stalno ih koristim i promovišem zato što nam olakšavaju. Naravno, ko nema novca za masažer, to može isto da uradi rukama. Svaki put kad nanosite kremu, poenta je da se to blago, znači da se pritiskaju i da se nanosi krema tako što ćemo raditi masažu. Imate zaista toliko na svuda sada na YouTube-u načine, mislim, samo pazite koga pratite. Pazite koga pratite i pazite čije savete primenjujete. Koliko često i svaki koliko dan. Treba da traje bi bilo to? Idealno. Znači svaki dan kad nanosite kremu vi možete blagu, pa trebalo bi jutro i uveče. Znači način na koji nanosim. To ne traje dugo, znači dok nanosimo kremu. A bilo bi idealno jednom dnevno da imamo tu 10-minutnu masažu sa masažerima, makar jednom nedeljno i to je okej. Okay. Opet ću reći, nema izgovora. Vi gledate, uglavnom svako od nas ima neku seriju koju voli ili neki film. To možete raditi, gledate seriju. Dakle, samo treba da se setimo. Da nam bude pri ruci ili da se setimo sami, da ne samo malo više krem ili neko ulje i da gledamo film, možemo to da uradimo. Ja znam puno mama, pošto sam ja sad kažem mlada mama i često sam bila sam u onim grupama za dojenje dok smo dojeli. Dok dojite dete, svašta nešto možete uraditi. Ne verovali ili ne. Da pročitate nešto lepo, da naučite i da masirate lice. Svako večer kod nas imate seriju za Ustaj vreme i lepo u seriju uradite masažu i to može i tako, da. Apsolutno može. Da, a sad recimo ovako, vrlo često se šminkom dame sakrivaju nešto na licu. Koliko se šminkom trebaju sakrivati neke, pa da kažemo, nepravilnosti, neke stvari koje su baš specifične samo za
svaku osobu? Ovako, ja šminkom volim da istaknem lepotu, zaista ono što je lepo, i da sakrem nedostatke. Kad kažem sakrem nedostatke, mi možemo šminkom da korigujemo ako je malo veći nosić, da ga malo osančimo. Ako neko ima vitiligo, ako neko ima neku hiperpigmentaciju na licu, znači nebitno da li, to su već ozbiljne dermatološki problemi, može da se sakrije sa dobrom kozmetikom i možete čak i da pomognete toj osobi ako otkrijete pravi pudar. Što se meni lično desilo, da sam ženi pomogla da sakrije vitiligo na licu, na kraju se ona, na kraju je ona čak uspela da ga savlada, jer je ona vratila svoje samopouzdanje kroz pravi odabr pudara. Ne biste verovali kroz ovaj posao za ovih 20 godina koliko imam divnih iskustva i divnih trenutaka i divnih žena koje su prošle moje radionice, s kojima sam razgovarala i davala neku vrstu saveta i da kažem pomoć i podrške. Moram da vas ustavim, sad imamo novo uključenje pa ćemo da se vratimo na savete. Halo, izvolite. Halo. Slušamo vas u programu, ste, izvolite. Ništa. Gledalci kad se uključuju moraju da utišaju televizor, da slušaju preko slušalice, inače ovako mnogo kasni. Vraćamo se na... Sad da se vratimo, da smo pričali za šminkanje. Može svašta da se uradi sa šminkom u smislu da se sakrijete neke nedostaci. Ono što ja negde volim, kada mi sedne žena koja voli svoje podočnjake, na primjer, ili koja voli svoj veliki nos, koja je to onako kao, dešavalo mi se, kao ok, pokrijem podočnjake, nemoj mnogo. Naprimjer, to mi je baš onako oduševi, zato što mi nekako da da ona je sigurna u to. To je ona i ne želi, jer zamislite nekoga ko ceo život ima podršnjak i sad ja nje to ispeglam. Ona to nije ona. Nju su ljudi navikli s tim podršnjacima. Znači, možemo da ih ublažimo šminkom, da malo to zamaskiramo, da ona deluje sveže, da deluje odmorno, ali volim kada žena voli svoje nedostatke. Ja to stalno govorim, volim i kod muškaraca, kada igram tu kartu nesavršenosti. I to se meni kod žena sviđa. Zato ja nisam pristalica sad ovog novog trenda da smo svi savršeni, kako je sve savršeno, moraju obrve da mi budu. Prvo, ne može da bude. Znači, znate sami, kada podelimo lice na pola, apsolutno su dve osobe u pitanju, a ne dve strane lica. I zato ja kažem, te sitne korekcije mi je okej. Kao što će neko raditi grudi ako zaista osjeća se dobro zbog toga što nema grudi. Meni je, ja ću da podržim tu odluku, ali da je to dubinski njena odluka, a ne da to radi zbog nekog drugog. Jer to su loše odluke. Ista priča i sa šminkom. Znači, ako se šminkamo, ja volim da istaknemo lepotu. I onako kad mi kaže tako malo, mi samo sakri podočnjake, zaista me to oduševi. Jer vidim onda koliko ona sigurno sebe i koliko ona šminku doživljava na pravi način, na ono što ja promovišem i pokušavam da radim ovih 20 godina. Znači, da budemo prirodno lepe, da sa šminkom zaista napravimo najbolju verziju sebe, a ne da budemo neko drugi. Ali, nažalost, danas je to tako. Često se desi sad ove mlade devojke. Meni nije problem da mi donesu fotografiju. Fazon. Hoću... To sam što da vas pitam, da nekako to šminkanje koje da treba da liči na nekog drugog. Po šablonu. Da. Znači, nije problem da ona donese bilo kojim, meni su i starije žene donosile, donesem nešto ovako, na ovaj fazon to mi se dopada. To je u redu, svi mi gledamo mreže, u redu da je se dopala, ne znam, Charlize Theron na nekom crnom tepihu, pa hoće taj fazon. Ali ona mora da bude svesna da ja mogu da prilagodim make-up, tu šminku, njenom obliku lica, njenom bojom očiju, njenom obliku oka i tad dobijemo pravi efekat. Sve do onog momenta dok ona meni donese, na primjer, tamnoputu ženu, znači African-American ženu, i sad kaže ja hoću to. Ne može, prvo nemamo tu boju kože, jer na tim ženama neka šminka izgleda fenomenalno, na belkinjama to nikad neće tako biti. Prosto to je tako. I moramo biti svesni šta želimo, dakle, da li želimo taj fazon, taj stil, ili hoćemo kopiju. Kopiju nećemo dobiti, osim ako ne prođe Photoshop i filter, jer to je drugi problem. Dođu kod šminkera i devojke i očekuju, sad moram da branim i moje druge kolege, koji se zaista svojski trude da se sve moguće načine objasnimo obična šminka i Photoshop šminka. Dakle, vi nama doneste photoshopiranu fotografiju i očekujete da ja sa šminkom uradim da ona nema ni jednu poru na licu. To je nemoguće. Da. To može samo filter i Photoshop. E, to su nam mreže, nažalost, uradile, ali ajde. O tome ćemo neki drugi put. Milice, hvala vam što ste bili gost u ovoj emisiji. Nadam se da kao muški sagovornik nisam razočarao. Hvala puno na pozivu i nadam se da će biti prilike za ponovno. Biće sigurno, bili ste fantastični. Hvala na savjetima, hvala na odgovorima. Poštovani gledalci, ovo je bilo sve za danas u emisiji Savjetnik. Ostanite uz Happy televiziju, sledite Telemaster i najnovije vesti. I zapamtite, svaki problem ima rešenje. Doviđenja.
Gde da nađem dobre molere? Polovni automobil, mačka u džaku. Ima li jeftinijih advokata? Kako da legalizujem kuću? Kako da prijavim krađu? Treba mi najpovoljniji kredit. Moram da smršam, ali kako? Kako?